Matrice, to su bile džabe. Osim samo kad su sadnice trešnje u pitanju iz prijateljskog nam Japana, koji je bio pogođen cunamijem, znaš kad je bilo ono prošle godine, otprilike u ovo vreme. Za sadnicu trešnje to voli. Zbog podrške Japancima. Japancima. Pa jesi išao u Beograd? Išao sam. Jesi uzao slavan dan zbog Fukushime? A zbog podrške tom narodu malom napaćenom. Pa jesi se guro sa onom ženom, ali ti oko nije iskopala sa sadnicom trešnje. Baba me zove, Boškić kaže, eno ga na televizoru. Ona je posadac Šabalusto sedi u kancelariji. Diga je vidjela, misli se sebi, ja dođem pogledam. On se otima sa ženom. Došao je sutra i rekao, sve su mu pomoći. To je bila moja sadnica. Šta se ona uhvatila za moju sadnicu? Ja još rekao, ja je markirao, čovječe. Dragan, torbica kad obilježi nešto, to je tako. I šta se ona imala da se gura onda? Pa je li pošteno? Pa kako nije? Pa ste udarili ženu. Molim te, nisam je, malte ne, nisam je sastavio.